Kocka je danas ozbiljan porok sa kojim se susreću apsolutno sve generacije. Dobitak u igrama na sreću nas vuče da i dalje kockamo, a niko ne razmišlja o posledicama. Zato ću ja danas razgovarati sa Aleksandrom Radovcem, koji se susreo sa baš ovim problemom i koji je 15 godina kockao. A danas, evo, uspešno nekoliko meseci odoleva ovom poroku. Kada ste vi prvi put imali susret sa kockom? Mozak kockara u suštini trudi se da zaboravi malo te traumatične trenutke. I ono, tu ima toliko dalje iskustava, tako da sam ja stvarno zaboravio nekoliko navrata. Sjećam se da me jednom prijatelj poslao, pošto sam se ja ceo život bavio prodajom, imao sam neke balone, 1,20 m, to su bili ogromni baloni. Onda sam ja to prodavao po klubovima, po rođendanskim žurkama i to je bilo onako interesantno, niko nije imao toliko velike balone. I oni me pošalje u neku kockarnicu u Bogatić da ja to zakačim te balone na otvaranje. I onda su tamo oni igrali neki Texas Hold'em poker i oni kao, hoćeš da igraš, 4000 dinara je ulaz, ja uđem tu i 4000 dinara. Ja sad igram, ali meni je to sve kao 4000 dinara da izgubim, ja sada, meni to bio onako, ja čim sam imao opet mojih 4000 dinara, ja rekao, ja neću više da igram. To je bio jedan od tih prvih susreta. Onda sam posle opet, mislim da je to bilo posle, na brodu, na prekookeancu, kad sam radio, isto video turnir u Texas Hold'em. Pa sam video tu isto kocku i onaj odlučujući put je bio kad sam odigrao rulet prvi put isto za 4000 dinara. To mi je neki rođak predložio da odemo u neku kockarnicu, pošto ništa nije radilo. Ja sam se vratio tad s broda i sa 4000 dinara ušao. Posle toga, u roku od mjeseci i po dana, ja sam već bio totalno upecan. A koliko ste tada imali godina prvi put kada ste... 27 ili 28. Znači, to je baš malo neočekivano vrijeme da se ulazi. A kako je izgledao vaš život pre nego što ste uplovili u kocku i čime ste se tada zapravo bavili i kako ste zarađivali? Pa znači, ja sam se bavio prodajom od, što kaže, od malih nogu, pošto moja porodica, imamo poreklo iz sela i onda tamo u selu normalno ljudi uvijek nešto proizvode, povrće, voće. Mi smo proizvodili lubenice i u to vrijeme je to baš bilo onako nešto što je bilo onako pristojno se zarađivao, tako da sam ja već od ono, osnovne škole već bio u prodaju i mene je to normalno nekako privlačilo i bilo mi interesantno, tako da sam se bavio tad porodično tim, onda kasnije sam u srednjoj školi preprodavao knjige za ono, kako se za niže razrede. Onda sam posle, kako se je, palo mi na pamet, odem u Budvu jedne sezone. Nosio sam jastučiće za spavanje u autobusu. Pošto sam prethodne godine bio na moru, vidio sam to niko nema. I tako da ja sam onda spakovao nešto koliko sam tad imao para kao student četvrte godine. Bilo mi ono već, što kaže, neki plan za dalje u životu šta da radim, pa sam rekao, idem jednu sezonu da radim nešto. I onda tamo bio Blic. Bili su ljudi koji su prodavali Blic, tako je to vezano za vas. I ovaj, ja ih pitam, rekao, mogu ja da prodajem Blic? I oni kažu, pa da, treba će nam još jedan čovjek tu na Slovenskoj plaži. I tako da sam onda ja prodavao i jastučiće i Blic. I onda, pošto sam uvijek smišljao neke slogane da to bude interesantnije ljudima, ja sam Blic prodavao, idem kroz plažu i vičem Blic za devojke, Blic za žene, Blic za udate, Blic za razvedene, frišak, umiljat, lep, samo 50 centi. Tako dakle, meni to palo na pamet da budim ljude, pošto to već rano ujutru. I onda oni spavaju, onda ja tako vičem, onda oni, daj nam Blic. I tako uspeo sam i nepismenom čovjeku da prodam Blic, on mi je priznao, kaže, ja sam nepismen, novine ne trebaju, i on kaže, pogledaj slike. Odakle želja za kockom? Šta vam je falilo, šta vam je nedostajalo, pa ste morali to da nadomestite kockom? Da li je stres, da li je
neki okidač, znači postoji taj neki okidač. Sada oni kažu traume iz djetinjstva, ja se ne sjećam da sam imao neke traume, ali u suštini je nešto se desi čovjeku što ga uvuče u to. Znači neki pad. Jeste imali neke porodične probleme generalno u školi? Ne, ništa. Znači savršeno sve, kažem onako, najnormalniji život, najnormalnije odrastanje. Međutim, moguće da mi se tad desilo da sam možda bio u tom nekom periodu 28 godina, pa bio sam s nekom devojkom pre toga u nekoj dužoj vezi, pa sam se vratio iz Broda, pa sam mislio da će nešto tu biti više, međutim nije bilo. Šta se tu desilo, nemam pojma. Uglavnom postoji okidač, uglavnom to kod svih ljudi. Koliko ste vi najprvo ulagali? Pa malo, po 500 dinara. Meni je to bilo tad interesantno, kad sam izgubio te pare, tih 4000 dinara, ja sam mislio, ali kao ipak to, postoji tu mogućnost da se dobije i to je jedna od, zašto kažu da je kocka možda najgora, jer u suštini postoji mogućnost tu kao nešto da se dobije. Jer sad sve ove ostale bolesne zavisnosti, alkoholizam, dobiješ cirozu jetre, droga, uništava ti mozak, vitalne organe, ne dobijaš, a ovdje kao nešto možeš dobiti. To je neka želja za novcem, ali kažem, to se ubrzo pretvara u patnju i više nije nikakav smisao, ni novac, ni bilo šta. Znači, kocka vrlo brzo u toj patološkoj fazi gubi smisao dobitak. Samo igra, u suštini, postaje smisao. I onda je to jako teško. Jeste nekad nešto dobili? Pa da, ali to u suštini mnogo manje nego što ste. Da, to je tačno, ali inače svaki velik dobitak je budući velik gubitak. Koliko ste najviše dobili? Pa možda tako 9000 eura, tako nešto. I šta radite za to? To je budući velik gubitak. To je u patološkoj fazi. Sve uložite ponovno. Pa da, to je, kažem vam, jedini smisao u patološkoj kocki je samo igra. Tu ne postoji ta novac nema vrednost. Ja sam išao 2013. na lečenje, nisam ni počeo lečenje, otišao sam samo na te konsultacije. Tad nije bio nikakav drugi način, sem porodična terapija. To nismo uspjeli da se dogovorimo i tako da je u suštini. Znači pokušavali ste da? Pa meni je bio na sve načine da pokušam. I onda sam ja sam, onda sam gledao recimo 500 videa na YouTube-u na tu temu od nekih naučnika, od doktora koji su u tim kliničkim centrima, ispovesti, znači sve moguće. A kako su se članovi vaše porodice odnosili prema vama znajući sa čim se vi borite? Kako su oni prosto reagovali na sve to? Pa to, jako malo ljudi razume to. Znači, podršku sam imao, ali razumevanje to ne može niko da ima. Jednostavno, ljudi misle da ti to možeš da prestaneš i da je to samo do tebe. Znači, sve moguće zaključke sam ja već doneo. Znači da tu taj savjet, ta odluka, ja neću, ja sutra više neću, ja izgubim tu noć sve pare, uglavnom sam sve pare gubio, sutra nemam, onda sutra pozajmljujem, smišljam kako, šta. I onda opet sam tu noć opet u kockarnici. Jel znate svotu koju ste izgubili? Pa oko 300-400 hiljada eura, tako nešto. I kad pomislite danas šta sam mogao sa tim novcem, je vam žao? Ja bih ulagao, pošto se uvijek bavim nekom prodajom, preprodajom, znači to bi sad bio baš mnogo veća svota. Koliko ste već, da kažemo, uspešno odolevate kockanju? Koliko već? Pa sad možda neka 2 mjeseca. Prije tog sam godinu i pol dana nisam se kockao i kažem, onda sam uspeo jako puno stvari da stvorim. Trud, neka reputacija, nešto da sam ja sposoban da nešto uradim i onda najviše me to boli. Znači to je nešto što jednostavno čovjek samog sebe poništi. Pokušavam da se oporavim, sad već primetim da se oporavljam malo, da nisam više toliko bezvoljan, bio sam jako bezvoljan. I onda mi je bilo ono kad ustanem ujutru, znači bukvalno ništa mi se ne radi, ništa, nemam nikakve ideje šta ću taj dan. I onda sam tad počeo da snimam za TikTok, to napravio sam taj kako se zove
profil Očistimo Srbiju od kocke, pa sam stavio to Areli. Ja sam dosta obilazio Srbiju dok sam kupao kamione. I onda mi je palo na pamet da napravim neke nalepnice, kao što na cigarama piše pušenje ubija, da napravim neke nalepnice, kocka ubija, pa da lepim to tako negde. Onda tako nešto bi možda još promovisao, videću sve kako će to teći. Ja za sad imam tu želju, jer mi je odnelo toliko godina života da ja želim na neki način da se revanširam. Moram da vas pitam, kako je izgledao zapravo taj trenutak kada vi kažete e, ja neću danas da se kockam, gotovo je s tim? Pa, do sad se par puta dešavalo. Uspevao sam i to 3 mjeseca, 5 mjeseci, godinu i pol. A to se uglavnom dešava posle jako velikih gubitaka. Kad čovjek, stvarno to jednostavno, o čemu ja hoću pričam? U procesu kockanja, tom patološkom procesu, znači taj proces kad počne, recimo kao što sam ja sad ovo zadnji put. Ja ulazim sa 2000 eura u kockarnicu tu noć. Sad ja razmišljam šta ako mi se desi, pošto sam isto imao jedno, kad sam izgubio 50.000 eura, isto tako u nekom periodu, možda je bio 2 mjeseca. Sad ja isto razmišljam, rekao, a šta ako mi se desi kao tada? Ali jednostavno nisam mogao da odolim. Ja sam ušao s tih 2000 eura, izgubio, sutradan sam ušao sa 1200, vratio nešto, ali ja sam već sam bio zagrizan. A recite mi, kada dobijete tako veći iznos, jeste kupili nešto sebi, porodici, da znate da ste pametno uloženi? Ja sjećam se, ja sam nešto imao neki 70.000 dinara tako u džepu kao neki dobitak. Sad ja ovako gledam, imam neke patike, te patike onako već su, već su trebale bi da se zamene. Sad ja imam 70.000 dinara, sad patike koštaju 10.000. Ja ne odem da kupim patike, nego ja odem tamo u neku treću kockarnicu i izgubim sve. I onda bukvalno sam tako gubio do onih zadnjih 20 dinara u džepu kad mi ostane. I onda razmišljam, sad idem opet u tim patikama, a imao sam da kupim patike i da mi ostane para. Ili jednostavno kažem, to... Samo je kocka bitna i da. U tim momentima. A recite mi kada... Da li vam se zapravo neko i obrati? Pa dosta ljudi na TikToku se javlja, kaže imali su sličan problem, pa onda me podržavaju. Mislim, onako, većina ove bolje. I šta im vi kažete? Pa odgovorim svakom i tako nego popričamo na tu temu. Onda mi čovjek rekao, kaže njegov brat kreće na lečenje, ja kažem to je moguće. Samo treba istrajati, treba podržati te ljude. I sad nešto što sam ja tu gledao, slušao, to je da taj procenat izlečenja zavisi od mnogo faktora. Recimo, ako je čovjek sebi nanao neku jako veliku štetu koja je materijalnom, emotivnom, porodičnom, bilo kakvom smislu, jako je teško onda taj čovjek da se izleči. Jer njemu je već toliki gubitak u životu da on sad više smatra da on ne može da se prilagodi nekom tom životu koji je velika griža savesti. Evo ja sam sad u toj fazi, znači da ta sva griža savesti, da sve to, da ja sad sve to treba da prevaziđem i da budem tu na nekom očekivanju da će to sve izaći na dobro. Da li danas postoji ta vrsta krize? Pa ne. Ne? Ne, ne, ne. Ne vuče vas? Ne, ne. Malo bi bila možda tako, ali ne ona koja je opasna. Znači, možemo da kažemo da postoji lek protiv zavisnosti? Postoji, ali mora čovjek jednostavno bude svestan. Znači, mora da uključi sve te mehanizme odbrane. Znači, ja sam samo jednu stvar pogrešio, to je što još nisam možda dodao nekog psihoterapeuta s kojim bi otvoreno pričao. S obzirom na porok sa kojim ste se vi susreli, jeste li uspeli da izgradite porodicu? Ne, pa to ti uništava kompletan život. Znači, to ti je sve te socijalne sfere života, sve... Ma mislim, to je jedan život. To je... Znači, vi samo tragedija. Znate za kocku. To je tragedija. Pa u suštini i za puno
rada da bi došao do novca koji mi je opet ništa nije značio. Ja sam baš... Jeste imali prijatelje u tim? Pa imam prijatelje, ja sam jako i komunikativan i sve moguće kvalitete, ali jedna ta loša strana je napravila jako, jako veliko razaranje u svemu. Posle eto 15 godina kockanja, šta je vama sada neki životni cilj i želja? Pa prvo da se ne kockam, to je prvo, pošto svaki dan kad se ne kockaš je jako lep dan. Mislim, možeš mnogo stvari da ostvariš, uživaš nekako u svakom trenutku. Sad meni je još uvijek to sveže, onda još uvijek imam to da mi se dešava u toku dana, ono kao ja, šta se sve izdešavalo loše, pa... Za čim žalite? Pa žalim samo za vremenom i trudom i tim svim stvarima koje sam uspeo da postignem, a sve sam bacio u vodu. Znači, za parama ne žalim, jer pare su već tu, kažem, mnogo para sam izgubio da bi ja žalio za parama. Jel kažete sebi, pa prokockao sam ceo život? Pa, nije baš ceo, ali u suštini jedan jako lep period života. Hvala na hrabrosti koju ste skupili da kažete kroz šta ste sve prošli i možda svojim primjerom pomogli nekom. Pa, nadam se da je to tako. Dakle.